Oni znaju da je Srbija jedan od najvećih svetskih izvoznika kvalitetnih jagoda i malina, borovnica, takođe meda, i pričali smo o tome koliko postoji mogućnosti da naši proizvodi mogu da dođu do Sjedinjenih Američkih Država i njihovih fabrika ovde. Ja očekujem da ćemo u narednih nekoliko meseci imati i jednog od najvećih američkih proizvođača džemova, sokova, sirupa u Srbiji, gde ćemo razgovarati o potencijalnoj saradnji.